Nećemo dobit kaznu, ne brinj. Ne brinj uopšte. Malo prije mi išao motor 100, na sad sada ide jedva 80. Teški smo. A zato? Zapinje malo. Kako imaš pačimo? Šta koliko imam? Pa ja se natočimo. Nemam ništa kod sebe. A banci? Če da imamo dovoljno do posla. Koliko imaš u banci para? 6, ti? 0, minus 50. Ebi. Možeš neki auto kupiti. Šta uradio? Učin to. Bolje ja da šoferiram. Ajde, šoferiram. Brat... Što si stavio taj opasač za pištolj? Ne znam, tako mi stoji. I što radi obud? To kad sam ovako radno odjeću, to mi dao. Aha. Ima neki auto za 2K? Nema. Nema ništa. Treba minimum 20. Skup se. Katastrofa. Imaš biciklu BMX za 150 dolara. Šta mi sad trebamo pokupit? Treba da radimo. Da vatamo kokoške i da radimo na klanje. I poslije ti filej da nosimo ovamo. Koliko dobiješ para onda? Kako kad, zavisi, neki put možda dobiješ 700 i više. Možeš nabaciš torbu pozadi za tebe, radi više mesta. Pa ili ne, mi ćemo dva motora i pićemo. Nema potreba. Možemo i sa jedan. Pa malo je presporo. Jebi se. Ja volim bržu vožnju. Malo brže od bicikla. Oko 40 za leti BMX. Evo, neko je stao bez goriva. Nema benzin 100%. Nema goriva čuva. Pun je, samo težak je, ne znam šta. Daj ga probaj ti upalit. Ti ćeš da je gorivo puno.
nešto nije u redu. Seremo se kogod da ga ostavimo. Ovaj frajer ima gov vidu. Još. Koliko košta gold vica ako si gledao? Pa to je ono, oko 21 čini mi se. Ako nije nešto skuplje. Od Juga i Karolina. Koliko Juga košta? Pa 21. Najjeftinije auto možeš imati osim BMX-a i tih motora u strani. Nisam ti čuo, moraš malo glasnije govoriš. Kakih auta ima još, ali da su jeftinije od Juga. I to. Imaš i besne mašine. Samo treba lova. Ma ne, kad zaradim prvi ka, mogu nešto uzeti. Pa jedino nešto polno od nekog da kupiš. Pa više od ovog Golf dvicu bi mogli. Pitaš ga za 6k. Jebem ti fat, jebem. Šta radiš? Što iskačeš? Jesu da ga kliknem, kliknem fa. Malo si sumnji se te opasač za oružje. Malo? Malo si sumnji se te opasač za oružje. Na, bez briga. Nemam ni kinte na ovom serveru. Ljubuka sam radno djelo, dobijem te pištolje. Čunovat, ja nisam dobio. Evo, dobio sam 300 eura. Jasno. Ali kad stanemo da mi daš neku hranu i jednu vodu. Nemam ništa, ali možda stanemo kod prodajnice da kupiš. Moram ja da kupim, da podignem nešto na novac. Može, može. Mislim da ima još neka prodajnica na gori, prema ovom. Nema, nema. Ima sam pišta. Ili niže. Sad ću pogledati na mapi. Pa ću otinemo odmah da ispazarimo što nam treba, pa idemo da radimo. Nema. E, nema više goriva. Vidi. Morat će ipak malo da radimo. Pa posle da idemo za hranu. I vodu. Ovdje ja iznajmit nama skuter. To ti nije loša ideja. Znači, odi naprijed pići i onda idem sam njelo i onda će najmit skuter i onda ćemo ići raditi. A vidi ima i vamo auta. Ima radnica. Stani, stani, stani. Idem tamo da iznajmiš skuter. To je iskri. Pritisni je. Mama, sad čekat 30 minuta, zatraje ovaj motor moj već iznajmljen. Mogu ja klepti auto, sad ću ja dobiti.
Ja mogu čekat. Ne vem, zajde radimo. Dobar dan kolege, kako ide? Nije loše. Ste se umorili? Render. Kako to slušti? Ovo tu karakter, znate da vi nemate mikrofon, a igrate roleplay. Imam mikrofon. Ko nema? Ja gpekujem kokoške. Dobar dan kolega, kako ide? Dobar dan, brate, imaš 40 dolara. Nemo. Jebi. I nemam, ne bi ti dao. Bez guranja, momci. Juče me ubio jedan kreten ovde na poslu. Evo ima druga, jedan kreten. Ovo ti je safe zona. Ovo ti je safe zona, ne smemo da te ubije. Uvide ban onda. Ljudi, treba nekom cvaja full tune 15k. Može za džap. Hoće neko. Hoću ja za džap. Jedi govna. Jedi govna, ti jebata i rud.
Pal nekom auto. Ako je za džabe, može. Jaaa, ovdje si ima više nego tamo. Ja... Malo da stanemo, da vidimo što ima kod ovih jarana. Ti retarde. Da li se čujemo, gospodine? Čujemo se, to je dobro. Dobro, dobro, dobro.
Znači... Ali si štao protiv Krona? Da, da.
Dobar dan. Dobar dan. Da vas pitam, da li ste zainteresovani za neki posao? Ne, hvala, već imam posao. Okej. Ne. Ajde,
ćutiš. Znaš šta si ga? Treba prekos! Ne, hvala. Imam skut. Thank you.
Kako je? Dobro, dobro. Radilo se. Radilo. Jebi. E, ima neko 50 dolara, samo sipam gorivo. Aj, sada je Mercedesa bijelog. E, brate. E. Možeš mi reći tvoj broj telefona? Šta će ti moj broj? Tvoj broj telefona 805-3434. Jeli, brate? E. Tvoj broj telefona 805-3434. Nemam pojma. Nisam proveravao. Za vas, ja i moj drugar. Radi što? Što udaraš moj auto, brate? Nisi skočio, bat, imaš pauka. Vidi, fenja ti se. Skoči ti, skoči. Imaš bobu na vratu. Pa i ti. Ugosi.